nam neke puntravce, ne daju mi mira. Odavno se nisam našalila s mamom. Mogla bih malo da je izluđujem. Spremna sam! Idem sve da pripremim dok ona ne dođe. Za početak koristit ću crveni silikon. Misliće da sam opet sve upropastila. Tako, to je dovoljno. Odlično, izgleda super. Spustit ću je ovde. A ovo ću po podu. Misliće da sam sve isprosipala. Znači, opet je nešto morala da prospe. Pa ja ne mogu, ja non stop moram da brišem za njom. Ovo je stvarno strašno. Znači, opet neke vragolije. Arija, Aki, gde si? Dušolutka moja, sve na svetu. Pa šta, htjela si da me malo prepadneš, a? Ponovo je počela sezona onih tvojih smicalica, jel? Samo sam se mama malo našalila. Ajde, budi srećna, pa da vidiš da ne moraš ništa da sređuješ. E pa dobro, ima istine u tome, ali ja ću tebe nekako morati malo da kaznim jer sada kreće golizanje! Golizanje, to je kad... Vreme je za ostatak zabave. Sve je spremno. Mama, ajde budi se da mi malo čitaš bajke. Joj, Akice, evo hoću samo da malo otvorim oči, pusti me za trenutak. Dobro, sad ću ti doneti jedan sok da se osvežiš. Divna moja ćerkica, kako ona misli na mene. Evo ti naočare.
Hvala ti, pa da li ti nešto zaboravljaš? Na sve misliš, sedi tu blizu mene. Hajde da krenemo. Snežana i sedam patuljaka. Nekada davno živela je prelepa devojka koja se zvala Snežana. Tako je došao dan najstrašniji za kraljicu. Ej, mama, ja idem nešto do kuhinje, odmah se vraćam. Ajde, ajde, čekam te ja ovdje, čekam. Ivica i Marica. Ivica i Marica. Ivica i Marica su bili deca siromašnog stolara. Živjeli su u kućici sa svojim ocem i maćehom. Bili su toliko siromašni da se često dešavalo da nisu imali šta da jedu. Pa je maćeha rekla ocu da odvede decu u šumu i tamo ih ostavi. Ariel, ti mene uopšte slušaš, pa kome ja čitam ovde? Ma da, samo sam htjela da ti dam sok, da se osvežiš. A ti misliš na mene, plašiš se da mi se ne osuše usta od ovolikog čitanja. Daj malo, daj. Arija, šta je ovo? Mama, to je samo kečap. Šta? Nije ukusan kao sok. Arija, ovo stvarno nije u redu. Pa dakle, više sa tim tvojim smicalicama i glupostima više. Prekini više, dete, da mi se smeš. Šta ti je? Šta je toliko smešno? Pogledaj koliko ima sati, ja nisam iskupala sve što vam treba. Zatvorit će mi se prodavnica, moram odmah da odem u prodavnicu. Mama, čekaj, čekaj, nešto da ti kažem. Mama, molim te napolje. Ma šta, nemoj napolje, hoćeš da ostanemo bez večera. Čuti, moram da požubim brzo. Ajoj. Natrljala sam. Ti mala, da li je moguće da su mi se zbog tebe smijeli svi na ulici? A da ja jedina nemam pojma o čemu se radi i zašto mi se ceo svet smeje? Kažnjena si, tu ćeš i da ostaneš, nema izlaska, jel ti jasno? Sram te bilo, vidi na što ličim, idem da se umijem. Mamice, jesi ljuta? Jo, Arija, koliko si opasna, a ti me poznaješ bolje od svih. Ti vrlo dobro znaš da se ja i brzo naljutim, ali se tako isto brzo i odljutim. Ali danas si stvarno preterala, stvarno. Super! Pa šta je tu super? Hoćemo onda da gledamo neki film i da grickamo čipse. Pa da znaš, i mogli bismo tamo malo da opustimo ovaj moj mozak od današnjeg dana. Ajde, važi. Ajde. Dobro, onda ja idem do kuhinje da donesem. Ajde, donesi čipse, ajde. Budi dobra, Arija. Ne, u stvari nemoj.
E tako. E, Akice, evo našla sam neki super film, upravo počinje. Sedi, sedi, sedi. Sedi. Evo, mama, poslužite. Evo, hoću. Gledaj, gledaj, gledaj. Gledaj. Joj, kako volim ovu glumicu. Joj, obožavam je. Oje, zašto glumica? Top, top, top. To je... Šta je? Slako. Arnija, da to nije moguće. Pa ti se ne zaustavljaš. Slušaj me, idem da bacim ovu kartu za šuter i vraćam se. Sve ćemo mi ovo da rečimo. Najslađe sam ostavila za kraj, a sad moram da pobegnem. Sad ću da prevaspitam, dosta je bilo, dosta! Šta je ovo? Pa da li je ovo moguće? Ima li kraja svim ovim njenim glupostima? Ja moram nekako stati na put ovome. Jednostavno, moram stati na put ovome.